došli. Sada će vam se obratiti predsjednik Republike Srbije, gospodin Tomislav Nikolić. Ja vas sada izveštavam da sam odlučio da mandat za sastav nove vlade poverim Aleksandru Vučiću, predstavniku izabrane izborne liste Srbija pobeđuje, zato što me uverio da ima većinu poslanika za formiranje vlade i zato što sam dužan da mandat za sastav vlade poverim onome ko obezbedi većinu. Vlade, da li nešto da radi drugačije od onoga što je rađeno u prethodne dve godine? Vlada će morati na svojim leđima da ponese teret u veoma teško vreme, u vreme kada je lepše biti u opoziciji, ali to je izazov za prave političare, one koji misle na svoju zemlju, na svoj narod, da ponesu teret u vreme kada je najteže.